Централноевропски форум за развој CEDEV под покровителство Министарства Грађевине, Саобраћаја и Инфраструктуре, Министарства рударства и енергетике, Агенције за заштиту животне средине Републике Србије и Одбора за заштиту животне средине Скупштине Србије ове године реализује пројекат «Лидери одрживог развоја». Након одржане три конвенције у Сремској Митровици, Крушевцу и Зрењанину, на којима је представљено 673 пројеката уз учешће преко 700 представника локалних самоуправа, у Чачку је одржана четврта конвенција. To su projekti iz oblasti energetske efikasnosti, obnovljivih izvora energije i zaštite životne sredine. Mi danas imamo i 9 kompanija nosioca naprednih tehnologija koje su spremne da putem ESCO ugovora i javno-privatnog partnerstva u direktnim kontaktima sa opštinama krenu u realizaciju tih projekata. Kao i na prethodnim i na konvenciji u Čačku su održani sastanci predstavnika lokalnih samouprava sa potencijalnim finansijerima i nosiocima visokih tehnologija. Od 43 učesnika na ovom skupu, 20 je dobilo povelju lideri održivog razvoja, među kojima su Užice, Čajetina, Požega, Lučani, Gornji Milanovac, Ivanjica, Kraljevo i Čačak. Sama povelja znači da imamo jedan ozbiljan pristup i da imamo jedno ozbiljno izlaganje. Mi svake godine izdvajamo preko 30 miliona samo kroz budžet ekologije i par desetina miliona dinara za druge infrastrukturne projekte koji su namenjeni upravo indirektno ili direktno energetskoj efikasnosti, odnosno ekologiji. Na taj način u principu Čačak pokazuje ne samo da ima visoku svest, nego da ulažu u jednu industrijsku granu koja će u budućnosti pre svega biti i sve više i jeste u fokusu velikih investitora i velikih kompanija. Ministarstvo građevine, saobraćaja i infrastrukture podržava ovaj CEDEF-ov projekat i kroz donošenje važnih zakona za investitore, kao što je zakon o izgradnji, a u pripremi su i zakon o legalizaciji, konverziji zemljišta, državnom premeru i katastru. Cilj je da svi gradovi i opštine u Srbiji imaju istovetne uslove za investiranje i dobar život građana. Nije dovoljno graditi samo velike infrastrukturalne objekte kao što su autoputevi, brze pruge itd., nego mora i lokalne sredine doći do sredstava, doći do projekata da bi gradili svoje kanalizacione mreže, vodovodne mreže, putnu infrastrukturu, škole, verovatno i ovo je sad izgrađena nova škola, domove kulture, jer ako to ne obezbedimo, nažalost, biće male sredine, seoska naselja ili mali gradovi u vrlo teškoj situaciji. U septembru ove godine održat će se Beogradski investicioni dani na kojima će biti predstavljeni neki od projekata gradova i opština nosilaca povelje održivog razvoja. To priznanje do sada je od 104 lokalne samouprave učesnice projekta dobilo njih 45.